Profesore, dobar dan, je vruće tu kod vas? Dobar dan, dragi prijatelju. Ne, ne. To je, kako bih rekao, termoregulacija spolja kontra termoregulacija mene i onda bude hladno. Ali za vas tu, kad se to preko Zuma gleda, ispada da ako čovjek sedi u majici, to je vruće. I tu je ta logika koja je potpuno pogrešna. Jer čulni svet je iluzija. I ako na osnovu onoga što vidimo zaključujemo šta je s one druge strane, to može da bude potpuno pogrešno. Pa da li vidite atome? Ne vidite. A tvrdite da postoje. Ajde da ne idemo dalje. Jeste ikada vidjeli Australiju? Niste. A i to verujete da postoji. Sve je na osnovu verele. Znaš. Sve su fotoni. Sve su fotoni. Profesore, ajde ima jedno pitanje ezoterije u Srbiji. Jel možete vi da ispričate priču u Srbiji o ezoteriji u Srbiji? Šta je u stvari, kako je stanje ezoterije, kako ljudi razmišljaju, da li se Srbi menjaju i da li počinju da veruju osim u sebe i u drugu stvarnost? A ja, samo sekundu, da vratim sliku kod ezoterije, onda imaju prenos u Šambalu direktno, pa onda dok se sve to uštimo. Pa znate kako? Čovjek koji je pokušao da stvori jednu ezoterijsku grupu ovdje, napisao inače knjigu Otkriće i knjigu Pitanje. To je naš prijatelj koji je bio u jednom momentu čak i direktor Zaječarske pivare, Dušan Ninić. I on je, to radi se o 91. 2. 3. godini, dakle u Zaječaru, u podrumu, u stvari u predgrađu, da kažem, Zaječara, on je sa dvojicom svojih prijatelja razgovarao o tome da je krajnje vreme da, pošto nema srpske ezoterije, da konačno se to formira. Nije prošlo dva dana, došao je Rus i opomenuo ga i rekao: nemojte vi nikakvu ezoteriju da stvarate, jer svetska ezoterija je već naša, a imat ćete i jednu našu filijalu koja će raditi u Srbiji. I onda su poslali Lava Geršmana. Eto, da kažem, ozbiljno ovo sad pričam, a ezoterija srpska u srednjem veku bi bila vizantijska. Mi nikada nismo imali nikakvu ezoteriju. Naprimjer, taj red zmaja koji je vambračni sin carice Milice i cara Lazara pripadao, pa i u stvari zmaj od Jastrebca je otac despota Stefana Lazarevića. To je bila ezoterija, jedan vojni red, dosta obrazovanih ljudi, ali koji nisu na kraju krajeva uspeli da ništa da urade. Tako da je Srbija ostala ista od 1389. godine do danas. Ništa se u ezoterijskom smislu nije pomerilo. Prva ezoterija koja je ozbiljna i koja sad u stvari počinje da deluje, to je ezoterija teslijanskih majstora, znači visokih majstora teslijanskih etarsko-tehnoloških i duhovno-naučnih inicijacija, a oni, to jest mi, radimo svi potpuno javno. Dakle, u Srbiji je ezoterija postala egzoterija. I kada vidite, recimo, na primjer, inženjera Gorana Marjanovića, imate više nas, neću sada da ih ofiram, nekih ljudi sami prepoznaju. Dakle, kad imate taj jedan red u stvari teslijanaca u alternativnim YouTube televizijama i medijima, onda treba da znate da je ono što je spolja u stvari unutra. I o tome je u Faustu govorio Goethe. Znači, mi imamo egzoteriju koja je ezoterična. To je sasvim istorijski prvi put. Nikad se to nije desio ni u jednom drugom narodu. A princip je jedini shvatio Goethe u Faustu: nichts ist drinnen, nichts ist draußen, was ist innen, das ist außen.
Znači, ništa nije spolja, ništa nije unutra, ono što je spolja, to je unutra. Prema tome, jedina egzoterija srpska, a to je u stvari prava ezoterija. A zašto? Pazite, mi smo svi ispoljeni na raznim kanalima i pričamo najotvorenije. E, a to je u stvari ta ezoterijska poruka. Međutim, mi smo jedina prava ezoterija zato što se ne krijemo, jer je osnova sveta beskonačnost. Znači, ne postoji spoljni svet, samo unutrašnji. Jedino to teslijanska ezoterija koja je egzoterična, znači koja se spolja otkriva, uključujući Ilona Maska, eto i on je jedan od tih egzoterika, jedino ona u stvari vodi računa o toj prirodnoj situaciji u svetu, a to je da je egzoterija nemoguća. Razumete, nema, ako je svet beskonačan, sve unutra, nema spoljnog sveta. Prema tome, to što mi mislimo da je egzoterično, u stvari je najdublja poruka bića ezoterijske Srbije, jednog novo izabranog naroda koju danas predvode teslijanske grupe u celom svetu, a najjača je evo upravo ovde u Beogradu. Aha, šta ćete sad? Ozbiljno sam odgovorio na pitanje, hteli ste da se zavitlavam. Ne, ja neću da se zavitlavam. Vi ste skloni, profesore, skloni šali i tako svašta kažete. Ovaj narod posle prava i ovde neka pitanja. Evo, kaže, Rusi su Božiji narod kao i Srbi. Kako vi to komentarišete? Pa ja dodajem da su Laponci Božiji narod, recimo isto tako Škotlanđani, da ne govorimo aboriđinima, gde su Apači, gde su Komanči, gde su Kiove, razna Hopi Indijanci, sve su to Božiji narodi. Ali ljudi treba da znaju da su Srbi izabrani Rusi, a izabrani Srbi su Crnogorci. Tako da u stvari Crnogorci su na vrhu te piramide o kojoj oni sanjaju kao u Ruskoj. Pa ne postoji, mislim, kako bih rekao, ne postoji narod, postoji samo rod. A ono što se dodaje na rod, to je grupa raznih ljudi koji se šeta nekim terenom, a ima ideju srodstva. To je u stvari narod. Evo neko kaže, ozbiljno srpski govorim. Sve što Velja priča je protiv srpskog naroda, sa B. Pa da. Zato što oni, mi se tu duboko razlikujemo, oni pod Srbima podrazumevaju etnicitet, nešto što je u nekakvoj biološkoj vezi, po DNK ili bilo kako, genetskoj. Ja pod Srbima podrazumevam nešto što je duhovno. Znači, Srbin kao duhovna odrednica, a ne Srbin kao etnička odrednica. I onda povezujemo i vertikalno i horizontalno najvišu elitnu klasu ljudi na zemlji, a to su danas oni koji pripadaju naučnoj duhovnosti, koju je, kažem, Tesla počeo 1900. A mi danas osvešćujemo. Znači, on je nesvesno utisno preko aparata, dao ljudima igračke, nesvesno im je utisno algoritam u stvari razvoja informacionih tehnologija do trenutka kada će ceo svet postati globalno selo, kako je to rekao Marshall McLuhan. I to se sve desilo. E sad, mi smo ti koji imamo svest o tom. Ljudi misle i dalje da je svet podeljen u države. O ne, svet je povezan mobilnim telefonom, ceo u jednu mrežu. I to je nešto čega čovečanstvo treba najhitnije da bude svesno, da bi moglo da funkcioniše u konstruktivnom smislu i da pređe u drugu fazu razvoja civilizacije, a to je iberteslijanstvo. Dakle, ne ibermenš, ne nad čovek, kako je govorio Nietzsche, nego iberteslijanstvo, znači nad čovečanstvo. I mi tu proširujemo pojam nad čoveka u pojam sve čoveka. I na taj način objedinjujemo i nemačku klasičnu filozofiju i rusku pravoslavnu ideju. Tako da
govoreći recimo o tome gde se danas nalaze Rusi, pa oni su mučenici zapravo. Pazi, ruski narod pokušava da ostvari ovu ideju čega nije uopšte svestan. Oni su svesni toga da je Zapad jedna konzumentska bajka, razumeš, da uđete gde god uđete u radnju, tu ima sve fantastično i taj malograđanski ruski sloj cele Azije u stvari pokušava da dostigne Zapad. Umesto da se osvesti na ovaj način koji ja u stvari vidim, ne da ga predlažem, nego to se dešava mimo želje širokih narodnih masa, a to je da jedan sloj novog sveštenstva, znači naučne duhovnosti, koji bi dolazio iz etarske fizike, a ne iz naučnih instituta organizovanog kriminala kakav je CERN. To je organizovani naučni kriminal, da je u stvari se laže naučno dostignuće, a to je Higgsov bozon, radi ogromnih investicija, odnosno radi ogromnog novca. Nego čista ideja, onda novi tip monaštva, ceo svet zapravo da postane jedan veliki muško-ženski, znači zajednički manastir, gde će veze biti isključivo duhovne, ali svesne. Znači duhovno, versko povezivanje, ali na bazi svesti. To je nešto što je potpuno novo i to je ta nova faza čovečanstva u kojoj u stvari Srbi guraju Ruse, a Rusi još nisu na tom nivou da to u potpunosti prihvate, međutim tim putem se ide. Hteli oni ili ne to da prihvate, to će tako biti. Zašto? Pa zato što su Srbi novoizabrani narod koji imaju ideju novog srpskog svetskog poretka na bazi harmonije, na bazi beskrajne energije, na bazi genetskog ispravljanja, odnosno podmlađivanja i omogućavanja da neko živi ne večno, jer to nije niko toliko lud da hoće da živi večno, to bi bilo i dosadno, nego da živi neograničeni rok. A posebni ljudi koji baš hoće da žive večno, oni bi se pretvorili u čistu svetlost i na taj način bi Jel vi, profesore, želite da živite večno? Ne, ja nemam nikakve želje. Ja želim da vi ispunite svoje želje. To je meni važno. Meni ne interesuje šta ja želim. Jer bi to bio egoizam, ultra egoizam, ekstra egoizam, hiper egoizam. A to je besmisleno, jer delovi u stvari, delovi su iluzija. Celina je realnost. Jedino je realna beskonačnost. Ima ovde jedno pitanje, sada tu stanemo pa ćemo da se vratimo. Odakle vam podatak da je Srpska pravoslavna crkva uzela 3 milijarde dolara za Metohije, piše pitanje? Evo ovako, sa prve strane politike. To je objavljeno na prvoj strani politike. Pa znate šta se sve objavljuje, a niko ne čita više novine, to je malo problem. Adem Demaći je ponudio 3 milijarde dolara, posle čega je naša delegacija otišla kod Diogardija i dogovorila se. To se piše u politici, čovječe, što vam ja pričam. A reću vam još jedan podatak sa prve strane politike, isto vrlo interesantan. 2004. godine je revizor prvi put pogledao budžet. Znači, prvi put za vreme Koštunice je uvedena budžetska kontrola. I taj revizor je objavio 19 tačaka u vezi svoje revizije budžeta. Prva tačka. U trezoru Narodne banke nema knjiga ulaza i izlaza. Ne postoji knjiga uopšte šta ulazi u trezor Narodne banke Republike Srbije, šta ulazi, šta izlazi. Druga stavka, ovo sve sa prve strane politike što priča. Druga stavka, kaže ovako, u Ministarstvu financija, ministar Dinkić, u to vreme ruski agent, tu se bude rečeno, ministar Dinkić, ministar kaže, nađeno je 1,5 milijardu evra bez ikakve dokumentacije. I takvih 19 tačaka. Ljudi ne čitaju novine. Eto, to je odgovor ovom čoveku, odakle sam ja uzeo taj podatak. Nije iza Kaša. A Kaša je to od mene čula, pa su onda to upisali tamo u kosmičku biblioteku. Pa nije samo od ozgo, ima i od ozgo neki podatak.
Znači, vi ste glavni dopisnik, dopisnika Kaša Hronike iz Srbije. Pa znate šta je još pisalo u Politici? Ajde, idemo dalje. Pisalo je, recimo, ovaj Carlson koji je objavio knjigu o Tesli, on je rekao da je Tesla homoseksualac i naveo je dva. To je sve Politika objavljuje, što vam govorim. Naš glavni list. Objavio je da su dva dečka, u stvari Teslina bio, jedan bio Sigeti, to je onaj Mađar, Teslin prijatelj, s kojim je on u parku šetao kada je recitovao Fausta i kada mu se javila vizija asinhronog motora i obrtnog magnetskog polja. Kaže, nije to nikakva naučna veza, nego to je veza emotivna. Drugi je George Vierick. George Vierick jeste bio član nacističke stranke, to je tačno, jeste Ernst Röhm i tako SA odredi, jeste, oni su stvarno insistirali na tim homoseksualnim vezama u vojsci zbog odanosti. Najbolja vojska uvek je, bilo je 300 ljudi Leonidinih, to znate, oni termopilski klanac i oni su to branili zbog toga što je postojala ta, da kažem, ljubavna odanost koja je herojskog karaktera, vi dajete život za nekog koga zaista volite. I treća najbolja vojska je takođe bila Aleksandra Makedonska. Sve je to na bazi homoseksualizma. E sad, u tom smislu da se vratimo na Teslu, George Vierick je bio književnik američki i Teslin prijatelj, i Tesla jedinu pesmu koju je ikada napisao, Šaputanja sa Olimpa, je posvetio Georgeu Vieriku. 1931. godine on je izašao i na prvoj stranici Timesa, Tesla, a svake nedelje, o tome postoje podaci u dnevniku Georgea Vierika, svake nedelje Tesla je išao na te partije Vierikove, gde je on bio centralna figura i čak se tamo govori o tome da kad on uđe, prestaju svi razgovori, svi začute i samo njega gledaju, jer je on bio hiperhipnotizer, on je bio apsolutno dominantna ličnost, vrlo jaka, jako imao psihu i njegova aura je bila na početku 2 do 2,5 metra i proširila se posle na 6-7 metara, tako da je morala bude vrlo velika soba ako ste hteli da s njim razgovarate, recimo, u prostoriji. Ja se ovo ne zavitlavam, ovo je tako. Pričao sam ja sa Bernardom Carlsonom u Njujorku i rekao sam mu da mu Srbi nikad neće oprostiti i da ga smatraju za Edisonovca. Pa jeste. Tako da, pa mislim da su sve knjige o Tesli značajne i da je ta njegova drugačije svetlo bacana. Pa ne, znate, svakog možda ocrnite. Recimo, na primer, Isus Hristos. Evo da uzmemo, da kažem, barabar primer Tesli. Tesla je isto, u stvari, Isus Hristos naše civilizacije. On je počeo niz tehničkih civilizacija čija će moć tehnološka i čije će znanje biti zasnovane na prirodi vremena, znači na razumevanju jedne vremenske tehnologije koja je svemoćna, jer ona je božanska. Bog je stvorio svest je stvorilo vreme i onda posle toga sve ovo ostalo su delovi vremena na osnovu akcije svesti. To je struktura ovaj kosmos. Tako da je on zapravo u jednom trenutku odlučio Tesla da pomogne okultnu tehnologiju Trećega Rajha i otišao je u Čehoslovačku tada i u fabrikama Škoda 36. na 37. godinu radio sa Mario Moršić sa neograničenim resursima, napravio leteće tanjire. Njegovo, kažem, to stalno ističe, 911. on već počinje da se bavi letećim tanjirima, letilicama bez krila na koje ne utiče gravitacija i ne utiče inercija, tako da mogu da skreću pod pravim uglom. On je još tada počeo o tome da razmišlja, genijalan čovek ako razmišlja nešto 20 godina, sigurno da nešto i smisli. I on je 36. u stvari napravio, to je trebalo da bude oružje, ali nikad nije bilo.
To nije ni Wehrmacht, ni Abwehr, niko nije imao nad tim nikakvu jurisdikciju. I onda je Hermann Oberth, koji je bio u stvari šef ovome von Braunu, on je to predao Rusima. I da završim, mislim, o čemu raspravlja, to smo prošli put rekli, američki kongres, pa raspravlja u stvari o Rusima, kakvi vanzemaljci. Jer iduće godine Rusi imaju plan da pokažu da raspolažu tom višom tehnologijom i da je besmisleno da bilo ko diže na njih nekakve puške i neke rakete i to je koje šta, oni imaju tu višu tehnologiju, kažem, od Tesla. I naravno da sad će ljudi reći, pa to Velja preteruje, on fantazira. A ne, to postoje zaista viđenja pilota tih letilica. Nije to jedno viđenje. Ali pripisivanje tim pojavama vanzemaljsko poreklo je besmisleno. Zašto? Zato što se te pojave dešavaju uvek kad su neke zanimljive političke i ratna dešavanja, jer oni imaju totalni monitoring. Pa kad se raspadala Jugoslavija, na primjer, onda su dolazili na Podgorički aerodrom, to je poznato, i zavitlavali se s pilotima, ovi su pokušavali da ih stignu, da ne, čak je Tito u jednom trenutku rekao, to je ovaj Vukašinović, Velja Vukašinović, koji je pilot, koji je lično to video, on je rekao, kaže, nama je Tito naredio da ih obaramo, međutim, to nije bilo moguće, jer su oni uvek bili na granici dometa. Kako god mi njih jurimo, oni su uvek tako udaljeni da ne možemo da ih gađamo efikasno. Prema tome, svet mora da se suoči sa tom strašnom činjenicom za, ne znam, recimo, jedan deo zapadnog sveta, a to je da nije samo Čajkovski veliki muzičar i da nije samo on otvorio nije Metropoliten, nego Carnegie Hall sa svojom Labudovim jezerom. Čajkovski je sa Labudovim jezerom otvorio Carnegie Hall u 19. veku, nego da i ti Grace, pazi, postoji priča u Americi da vanzemaljci, odnosno Greci, da oni snabdevaju njih tehnološkim tajnama i da su se oni dogovarali sa njihovim predsjednicima i ne znam kim, nekom elitom, da je to Eisenhower, Majestic 12, to ima ta velika priča. Međutim, to je sve naprosto izmišljeno. Eisenhower, kao što je poznato, bio ruski čovjek. O tome se i ne samo to, nego on je obezbedio, omogućio u stvari da Rusi daju tajnu Americi atomske bombe. 1936. godine već lančana reakcija i načina koji bi se atomska bomba napravila, predat Americi preko leva Teremina. Zna si ko je to uradio. To je onaj Teremin Vox, kod njega su dolazili pukovnik Groves, koji je bio šef projekta Manhattan, Einstein, koji je pisao pismo Rooseveltu, i Eisenhower, koji je bio šef svih savezničkih snaga u Drugom svjetskom ratu. Oni su kod njega bili svake nedelje. A šta će oni tamo? Da sviraju? Pošto je ovaj nastupao. Ja skoro svaki dan idem kod Teremina. Pa to je to. To je to. Pa ne, ja za vas imam, znaš šta, za vas imam dve tajne. Jedno je naravno genetski ispravljač za DNK i RNK, tako da ostanete mladi. Recimo u ovom obliku, bolje izgledate ovako nego kad ste bili mladi. Znaš, nego ovde ćemo da vas zamrznemo i to je to. To je lepo. To je jedan... uskoro na zamrzavanje. Jedan, a drugo je za proizvodnju zlata. To su loptaste munje, to su veliki elektroni, dodamo još neke lere energetske, dobijemo proton, elektron i proton i neutron, i koliko nam treba za zlato tih... Zlata je kratka staza. Eto to, pa te dve tajne, mislim da će vam to značiti nešto u životu. Ja ne vidim drugi razlog da dođem tu. Tako da budete mladi i bogati. E sad, lepi i tako dalje. Mislim, sve jedno. Nije, pa lepota je u novci. Lepota je prolazna, ali mladost nije. Lepota je večna, profesor. Pa naravno. Kaže, kako kaže, slava je prolazna, zlato večno sja. To je iz Alana Forda.
Dobro. Tako da kad dođete u Beograd dogovorit ćemo se da vas idemo ovaj, samo podupremo. Pijacu da se podmlađujemo. Pa čujete, to traje oko 3 sekunde, nije to, mislim, ništa specijalno. Uđete u stvari u jedan kompleks elektromagnetskih polja, osvetlite se svetlošću, tu je kombinacija fotonskog dezintegratora i reintegratora po određenom algoritmu. E, onda ste mladi kroz, pa kažem, kroz 7-8 sekundi, samo vam donesemo ogledalo da se čudite, to je to. Dobro, bez brige. Vi kažete da imate taj aparat. Rekao sam vam da me zove neki čovek iz Španije, da on ovaj, ima svoje pronalaske i šta ja znam, sa kojim ću verovatno danas ili sutra da razgovaram, ali sam teo da vas pitam o tom aparatu koji leči ovaj, frekvencijama razne bolesti, kao možda leči tumore, rak i šta ja znam sve. Da. Naravno, to... Pazite, šta je čovek? Čovek je jedna hrpa frekvencija, samo što je uređena hrpa. Ništa, jedan kompleks frekvencija. I sad kad se to remeti, onda treba to ponovo dovesti u prirodno stanje, ono koje odgovara vama, kako želite. I to je osnova te vibracione teslijanske medicine koja je potpuno pouzna. To bi čak priznali i kvantni mehaničari, čak i oni. Čak i relativisti, i oni su čuli bili za ovaj talasnu teoriju svetlosti, ovoga, takozvanu ondulacionu Huygensovu teoriju svetlosti. I to recimo šta je staranje? To je samo u stvari promena te frekventne strukture na telomerima, odnosno na krajevima hromozoma. Ništa drugo to nije. E, prema tome, i šta to znači? To znači da fali određeni broj fotona, elektrona, pošto ceo ne može da vam fale jezgra. Znači, protoni i neutroni uopšte ne učestvuju u životu u ovom našem načinu biološkog bitisanja, nego samo elektroni i fotoni. Ništa lakše da se to uradi, samo treba imati ideju. I da kažem, jednu malu laboratoriju, ne nešto naročito. Može to da se radi i duhovno, znate, s vami, recimo guruji ili, na primer, i sihaste, ili sveci, ili ovi ekstatičari Franje Asiškog i katoličke crkve, oni svi to mogu da urade, ili ljudi, na primer, koji nevoljno, nego, na primer, polude na neki način, recimo da imaju stalnu maniju, oni isto ne stare. Pa pogledaš ljudi koji od 70-80 godina izgledaju kao da imaju 15. Kaže, to je lud, pa onda to biološki se konzervira u nekom vremenu, nema prirodni razvoj. Pa sad, kad se sve to sabere i oduzme, vi vidite da postoji jedan način tehnički koji naša nauka još nije osvestila, kojim se postiže upravo zamrzavanje u određenom dobu sa određenim osobinama, pri čemu to ne znači da se ne razvija sam mozak. Mozak, mislim, u smislu komunikacije mozga i univerzuma, pošto ne postoji opet storage ili ne postoji nikakav način da vi, recimo, memorijske zapise beležite u mozgu, nego je to interakcija. Tako da je samo interakcija nas i spoljašnje sredine. Tako da memorija nije ništa drugo nego ponovljeni stimulus na ponovljenu akciju iz ovaj stimulus našega mozga na ponovljenu akciju iz okruženja. I drugim rečima, mi radimo kao roboti. To jeste princip robota. Ali šta je ono što nije princip robota? Nije princip robota mogućnost da naša svest uspostavi drugačiju strukturu, odnosno drugačiju komunikaciju nervnih završetaka. Znači, mi možemo u stvari da restruktuiramo kompletnu mrežu komunikacije, neuronske komunikacije u svom mozgu i to rade duhovni ljudi. To oni mogu da urade. Znači, preko duhovnosti vi delujete u stvari na promenu tih konekcija, a ta promena konekcija se odigrava na nivou odnosa elektron-foton.
Tu je ceo što, tako da vi u stvari psihogeno možete da utičete na način na koji elektroni komuniciraju. Elektroni u ljuskama atoma od kojih se sastoje aksoni, to su nervna vlakna i same nervne ćelije. I to je način na koji duhovni ljudi utiču recimo na proširenje svesti, odnosno svesti shvaćene kao samosvest, one svesti same ličnosti, ne univerzalne svesti, lična svest. I to najnormalnije može da funkcioniše. Ja imam celu tu fizičku teoriju duše koju sam uradio, nego ne možemo to da probamo u laboratoriji zato što bi to bio ovaj Mengele sistem. Ljudi se boje u stvari. Boje se, razumeš? Boje se više svest. Znate, neko kad kaže... sad ste mi ovaj profesor... Valjda vidite da sam na sebi to već uradio. To se postepeno radi da ne bi imali neke probleme ili oštećenje. Sad ste me podsjetili za ovu priču. Ne. To je jedan Nemac, znate da je velika trgovina organima. Znam to, da, to je on. Vidim da je... Srpsko srce Johanovo, to je neki Nemac koji je srce sa Kosova, vidim. Srpsko srce napisao je ovo Veselin Dželetović, čovjek, da li je ovaj publicista sa Kosova. I to je sada hit, ovo je 14-15 izdanja ova knjiga. Jako je zanimljiva priča, pa sam hteo da vas pitam sada, kad kažete to svest, mozak, srce, kako se to povezuje? Je li to na nivou frekvencija ili kako to u stvari funkcioniše, da je taj čovek došao na Kosovo i osetio odmah sina od tog čoveka čije srce nosi? Znate šta? To je ovo što se zove entanglement. To znači povezivanje u stvari fotona, odnosno elektrona, na, Einstein je to zvao spooky action, telepatska akcija, kako god, ili ta misteriozna veza. To je u suštini radi preko principa teleportacije. Znate, na primer, rađeni su mnogo jednostavniji eksperimenti od tog da se presadi srce. Naravno da to funkcioniše, nema o tome nikakvog, nema nikakve sumnje. Znate šta je rađeno? Naprimer, presadite, ne znam, nešto se desi čoveku na čelu, pa on onda presadi sa, da kažem, ruke ili od negde presadi pače kože, to su radili ovi hiruzi. Presadi vam pače kože pa da vam to lepo izravna na čelu. E, i šta se sada desi? Kada neko pipne taj deo gde je koža presađena sa ruke, vi imate osjećaj dodira na ruci. To su poznati slučaje. E sad, ovo je ceo jedan organ presađen koji očigledno zbog ljubavi prema Kosovu ima 100% fotonski spin okrenut na isti način u Johanu kao što je okrenut u peći, u Prizrenu ili već gde treba. I tu se naravno sada desio pošto je to zakon fizike, desio se u stvari, to je fos rekonesans, to je trenutak prepoznavanja. To je nešto što se opisuje se u filozofiji kao, odnosno u psihologiji, ali ima delimično i filozofski zbog Gustava Junga, pa i tehnički zbog Wolfganga Paulija i njihove knjige o sinhronicitetu. Tu se desi u stvari deja vu. Deja vu, to je moment kada vi mislite, jao Bože, pa ja sam ovde već bio. Ali Johan zna da mu je srce sa Kosova, pa to olakša. Znači, on nema problem da, Bože, šta je meni da se sećam nečega što nikad nisam video, nego zna gde je došao i odakle je dobio srce, pa onda se otvara ta linija komunikacije mnogo lakše. On u stvari verujem da može da prepozna staze, na primjer, na kojima nije kao Johan nikad hodao, ali jeste kao deo čoveka čije srce nosi. Tako da, za mene to uopšte nije čudno, jer vidite, svi
fotoni u celom univerzumu, koji su blizanci, oni se ponašaju na isti način. Imate recimo pozitronsko-elektronski par. E sad, anihilacija. Pozitron i elektron se anihiliraju i dva fotona blizanca krenu iz te tačke na dve različite strane. E sad, vi jednom, recimo levom, postavite neku prepreku, ogledalo, i on se odbije pod nekim uglom. Pod tim istim uglom, ako mu nikakvu prepreku niste postavili, odbija se i onaj drugi foton blizanac. I to važi i za celokupne strukture. Jer sva komunikacija u univerzumu je fotonska. Atom ne može drugčije da komunicira nego preko svetlosti. Tako da je to univerzalni medijum. Sad ste na tragu na istom principu i teleportacija i prepoznavanje ljudi ili predela na Kosovu na osnovu toga što srce postaje deo celine čoveka, smo mi hologram DNK. Srce šalje tu hologramsku informaciju svim drugim hologramima. Oni se spregnu, tako da imate informaciju koja je postojala dok Johan nije imao novo srce i novi Johan sa srcem koji ima informacije koje pre toga nije nigde učio ili čulno opazio. Nije to nešto, mislim, mene to ni najmanje ne čudi, pravo da vam kažem, čak iz moje teorije to direktno sledi kao nužno. Dobro, profesore, šta bi još mogli da kažemo, na koje pitanje biste vi odgovorili danas? Ja bi odgovorio na pitanje da li je svet beskonačan. To je to. Znate, beskonačan je i širi se. To da se širi. A to, ajmo prvo širi. Pazi ovako, stanem ja recimo na Slaviju, to je jedan trg u Beogradu, od koga polaze na levo i desno mnoge ulice. Stojim ja na sred Slavije i sad organizujem da svi automobili od tog centra Slavije gde stojim, od mene odlaze kroz te ulice. To vide astronomi na nebu. Kako se udaljavaju galaksije. I šta ja zaključim? Da se širi Beograd. Jer to ja zaključim. To je vam pameti šta oni govore, čovječe. A moje drugo pitanje... Pa zamisli, oni su... Beograd je sve se više sužava. I ostaće na vodi samo. Beograd na vodi. To u realnosti. To je jedan splav koji lagano se shrinking, što bi rekli vaši Kanađani, shrinking. Samo da ne bude pod vodom. Se skraćuje. Pa ne, to je vam pameti to u vezi širenja kosmosa, pri čemu Andromeda prilazi nam. Nije da se sve širi. Andromeda ide ka nam. Kako to? Ajde sad to. Tako da to su gluposti. Mislim, pazite, nikad se gluplja populacija u istoriji čovečanstva nije bavila naukom. To potpiši. I to sve sa državnim diplomom. On jadan kad nauči sve tamo one knjige, dobije diplomu, ne znam, na Oxfordu, na Harvardu, on misli sada je pametan, a pošto je učio astronomiju, astrofiziku, kosmogoniju, jeli postanak kosmosa na razne načine, Big Bang teoriju, on misli da je to razumeo, da je to istina i onda na osnovu toga počinje da vara druge ljude. Nesvesno, ne kažem da je to svesna prevara, ali to je isključeno, mislim, to je skroz je van pameti šta ti ljudi misle o sebi, šta misle o kosmosu. Prvo, mora nauka da se odvoji od države, da bi mogla bude slobodna, da naučnici komuniciraju, da se postavljaju hipoteze koje nisu proverene na inkvizitorskim univerzitetima, institutima, razumete? To je inkvizicija jedna naučna. Vi ne možete objaviti ni jednu slobodniju ideju više, ni u jednom časopisu. Jer morate da napišete članak, prvo pogledate ko su urednici i recenzenti, onda njih citirate u članku i to vam je 90% posla da vam članak bude objavljen. A šta vi zaista zastupate? Kakvu ideju to? To je drugorazredno. To uopšte nije bitno. Tako da je nauka sada postala jedna ezotericko-privatna priča. O tome se radi. To je zato što živimo u vremenu transhumanizma.
da uopšte je to bitno. Transhumanizam, kao što smo rekli, on ne postoji. Znate, u kom smislu bi postojao transhumanizam? Kada bi postojao? Pa ako bi robot napravio čoveka, to bi bilo transhumanističko. A pošto robot pravi čoveka, to je sve samo humanističko. Ne, to je, mislim... Pa da, ali imate po 15 minuta grad, ovo što kažu da nigde ne možete da su... Zar nije to logor? Pa dobro, bilo je logora i pre transhumanizma. Bilo je kod Džingis Kana, vežete lijanom, nije ni žice bilo kod njega, nego samo te uveže onim konopcima, razumijem. Mislim, ne... vidite, čovek je sam automat. Tu je ceo što. Znači, ono što mi zovemo, recimo, veštačka inteligencija, to je, kao što sam rekao, to su automati ekspertskih sistema. To nije nikakva inteligencija. Inteligencija to je nešto više što je urođeno. Jer kada bi zaista ja kao naučnik, kao ne znam, elektroničar recimo, mogao da inteligenciju ugradim u neki aparat, to bi značilo prvo da ja znam tačno šta je inteligencija, a ja u današnjem svetu to ne odvajam u stvari od logičkih sistema. Ako znam šta je logički sistem, ja ne znam šta je inteligencija. To je jedna šema. Jer kad bi zaista inteligencija je pre svega vezana za naučna otkrića, intuicija i inteligencija. Inteligencija za primenu naučnih otkrića, znači kad intuitivno imate direktno znanje o nekom naučnom zakonu, inteligencija vam služi da sad to pretvorite u aparat. Ali jedno i drugo je vezano za gornje slojeve spoznaje, a ne za donje. Za donje slojeve spoznaje su vezana tehnika, odnosno tehnologija, to je nauka plus tehnika, nauka ono što može da se nauči, tehnika i logika. To su donji slojevi gnoseološkog mehanizma. A ne ovi gornji. Gornji su intuicija, inteligencija i najviši stepen je vizija. Vizija koja je u stvari intuitivno doživljena slika, a to znači iz Akaša hronike da ste dobili informaciju u obliku mentalnog crteža. To je Tesla. To je on radio i onda naravno da nije problem ode kod majstora i kaže napravi to. E, za to mu je trebala inteligencija. A robot ni to ne može da uradi. Znate? Robot može samo na osnovu onoga što je u algoritmu i onoga što je u memoriji. Na osnovu toga može da kombinuje. A inteligencija, ona kombinuje na osnovu onoga što je spoznato intuicijom. Znači, ne od ozdo spoznato, nego od ozgo. Velika razlika, ogromna. Kao recimo, kad biste vi sada rekli, ja ako bi pročitao sve knjige na svetu, ima ih jedno 11-12 miliona, ne znam koliko ima knjiga do sad u tim najvećim bibliotekama, ja bi onda mogao da saznam šta je gravitacija, da shvatim kako funkcioniše kosmos, kako nastaju zvezde, odakle vreme, odakle prostor. A nema to s tim nikakve veze. Naprotiv, ja kad sam radio svoju teoriju, ja sam sve vreme morao da držim suspregnutu, znači pod kontrolom svu onu količinu obrazovanja koju imam, iako nije ona ne znam kako, ali u svakom slučaju šteti. Jer vas kreće u stvari sa ispražnjenog uma koji preslikava kosmos direktno u sebe na misao, misao je slika, e to je onda shvatan. Tako da sam ja vežbao u stvari da sve zaboravim da bih mogao da saznam nešto novo. Jedini način. Dobro, profesor, aj na kraju da vas pitam. Ovde je sada tendencija da se Srbi vraćaju u Srbiju iz Kanade. Zato što su nezadovoljni stanjem u Kanadi i kanadskom društvu i ekonomija i LGBT u školama i šta ja znam šta sve. Kako vi gledate na to da se sada hiljade ljudi vraća ili razmišlja da se vrati u Srbiju? Pravo da vam kažem. Vi ste pisali neki politički program za neku
političku grupaciju, ne znam da li hoćete to da pričate, ali ovaj, da li uopšte ima u tom društvu tu nekog, neke svesti da postoji ta grupacija Srba koji bi da se vrate sa nekim znanjem i novcem iz dijaspore? U Srbiji se ne dopušta povratni uticaj dijaspore na privredu, na kulturu, na nauku i na život u Srbiji svakodnevno. To se ne dozvoljava, zato što ova domaća klika, ona drži u stvari kasu i pljačka svoj narod. Prema tome neće da deli prvo tu pljačku ni sa kim iz inostranstva. Tako da kad su Srbi pokušali da naprave recimo banku ovde, to su milioneri iz Amerike pokušali da urade, napisali celu studiju, valjda 700 strana ili nešto, naprave razvojnu banku Srbije. Mi nemamo razvojnu banku, jedna od retkih zemalja. Tako da se ovde privreda razvija potpuno divlje, tajno, mafijaški i prodaju se resursi inostranstvu. Razvojna banka bi to kontrolisala kreditima, međutim nje nema. Ali svejedno, teli su ovaj, da naprave banku i sa šta se tu desilo? Onda je Ivica Dačić skupio sve te iz dijaspore bankari i rekao, znate šta, vidite, vi tu dugo već živite u inostranstvu i to nemate vi predstavu kako je ovde, kako je ovde na našem tržištu, kako ovde stvari funkcionišu, pa vi lepo uplatite taj novac koji imate, to tako višak po Americi, vi lepo uplatite taj novac, a mi znamo kako da se to rasporedi i kako da se upotrebi. Naravno, da nikom nije palo na pamet iz dijaspore, jer jednom im je palo, kad je bio Milošević, se setite zajma za Srbiju, pa tu su ljudi uplaćivali grdne milione koji su nestane, izgubili se, da kažem, u našem ovaj, tajanstvenom društvu koje se zove Srpsko. E, pa to vam je odgovor. Prema tome, ti što hoće da dođu, neka samo, neka kupe ovaj, zemlju, neka naprave svoju vilu, neka drže pare u inostranstvu i to je to, mislim, ne, kako da ulažu ovde. Ne postoje uslovi ovde da to može da se radi. E, ne, ako bude to jednog dana, ja ću javiti. Profesore, dolaze uveliko ljudi i ulažu nekretnine. Oni taj ulažu. Tako čuvaju. A šta bi vaš savjet bio? Da se organska poljoprivreda pravi. Šta ste pričali ranije? A ne, a za to treba da se osvoji vlast u Ministarstvu poljoprivrede, da imate vladu koja to radi. To ne možete sami. Odnosno, možete, kupite 2 hektara, gajite salatu, imate staro seme paradajza i uživate. To može. Ali ne e, da se radi neka ozbiljnija poljoprivreda. Profesore, poslao sam vam vest ovu da Rusi, čekaj da nađem ovdje sam, da Rusi prave to nova sela za povratnike, pošto se sad iz Amerike ovaj silni, bogati Rusi vraćaju. Jo? Pa da, dobro. Oni da tamo ne, mogu da im prave, Sibir je prazan. Izvinjavam se, nisam čuo. Kažem, zar ne bi našli da prave... Ne, Sibir. Pa Sibir je ceo prazan, mogu da im prave i države, ne imanja, mislim, tamo je, to je nenaseljeno potpuno. Mislim, znate i koliko je to čudo. Ali ovde je neophodno da se nad uloženim kapitalom ima kontrola. To je problem. Jer, pazite, vi recimo kupite, na primer, ovaj... kuću i kupite zemlju. I sad, recimo, pola Vojvodine vi nekom prodate, međutim, onda država celu Vojvodinu proda nekom trećem. I sad vi se odjednom nađete u drugoj državi, u drugom poreskom sistemu i kaže, a movi, znate šta, mi sad vršimo nacionalizaciju, to što ste vi kupili zemlju, to u Srbiji, to nas Mađare ne interesuje. Sad je Vojvodina naša i Hrvatska i tako dalje. To ne može, kako bih rekao, ovde, pošto ne postoje, i to ljudi moraju biti svesni, Srbija nema međunarodno priznate granice, što znači da ova teritorija nije garantovana, nju ne garantuje niko. Uz to, katastar kompletan srpski u Hrvatsku, on je prebačen u Hrvatsku. To ljudi moraju takođe da znaju. Znači, Srbija u stvari kao država ne funkcioniše u nekim bazičnim stvarima.
kao što je katastar, kao što je Narodna banka, znači primarna emisija, i kao što je zaštita investiranog kapitala i naravno i nekretnina, pa i to je investirani kapital. Tako da ja ne bi nikome preporučio da ulaže neki veći novac, da kupi kuću i to je okej da uživa, ali da pokuša bilo kakvu privrednu aktivnost, to u ovom trenutku ne. Ali kad Srbija postane kraljevina, kada priznamo Kosovo, otvorimo granice, sačuvamo taj narod tamo na Kosovu, kada i Amerika i Nemačka i Engleska i svi budu priznali srpske granice, onda, gospodo, taj sačuvani kapital iz Amerike donesite u Srbiju. Ali tek tada, ne sada. Sad je to rano, nema garancije nikakve. Ne, ali ovo, ne znam da li vidite, profesore, ovde. A beo ekran samo. Samo beo ekran vidim. A, evo nešto. Da, vidim, to je selo neko, da. Kaže, u Podmoskolju će biti izgrađeno američko selo za 200 porodica koje će se doseliti iz SAD i Kanade. To znači Rusi kao prave, to je sad neka priča, da li je tačno ili ne, ne znam. Da li bi, vi ste pominjali, što mi, zašto vam to pokazujem? Zato što mi je to me podsjetilo na vašu ideju da bi IT stručnjake trebalo im dati zemlju nešto i da bi trebalo staviti tu i dati im neku slobodu da prave lovu, što kažem. Pa naravno, mi ulazimo sada u eru kada neće više biti ofisa. Neće čovek ustajati ujutru pa ići na posao, sedeti tamo 8 sati i vraćati se kući. Zato što društvo postaje informatičko. Znači, nama je vrednost informacija. Nije nam više vrednost fizički čovek koji negde nešto sedi i radi zato što nema nikakav drugi telefon nego onaj fiksni. Ne, nego sada su svi ljudi povezani i u ovom trenutku glavna stvar je da države, a to će možda Rusi prvi shvatiti, da oni su, kad je država u pitanju, vrlo radikalni, vrlo revolucionni i efikasni, rade brzo. Znači, ako shvate da postoji jako velika svetska populacija koja je informaciono, tehnološki i ekološki orijentisana, oni jednostavno mogu da taj Sibir daju u stvari Tesljanci. Eto, to može da su, ja to govorim uslovno, znači da daju ljudima koji de facto već žive jednu novu budućnost ovog čovečanstva. Jer to je sve prazno. I ako oni to razumeju, a to možemo i mi da uradimo ovde, naravno, ali za to nam je potrebno da imamo vlast. Pazi, u Rusiji država je vrlo jaka. Izuzetno jedna jaka država koja na jednu informaciju menja stavove stotina miliona ljudi u Aziji. To ovde nije slučaj. Ovde vi možda pričate šta god hoćete, ne sluša vas niko. Bilo dobro, bilo loše. Srbija i Rusija se jako razlikuju, jer mi smo rodovska zajednica. U rodovskoj zajednici nema inicijacije u višu svest. Jer bi to značilo da rodovska zajednica mora da se organizuje u sledeću fazu društvenog razvitka, a to je pleme. Crna Gora je pleme. Oni su na višem stepenu evolutivnog razvoja čovečanstva od Srbije. Srbija je rodovska zajednica, to je zadruga, to su parovi, to je ovo što je Tavistok institut iskoristio zapravo proučavajući etnopsihologiju, proučavajući arhetipove srpskog naroda, i onda je rekao svom agentu Željku Mitroviću, kaže, napravi ti zadrugu i ne brini. I stvarno, milioni ljudi uplaćuju SMS poruke, pa pogledajte to, to je narodno maksimalno podržana inicijativa. Zato vam kaže, a Crnogorci su pleme, a Albanci su pleme. Šta znači pleme? Zna se poglavica, zna se vrač. Je li tako? Zna se ko je poglavica. Bio je Milo Đukanović i dalje u stvari u svesti Crnogoraca, on je i dalje poglavica, a ovo mu je pomoćnik, ovo je aprentins de sosier, učenik, đavolov učenik, ovaj novi predsednik. A ovaj kako se zove, a vrač je bio Amfilohije i njegovi naslednici. I to je to. A u Srbiji nemate toga.
Nema niko ko je prvi. Razumem, nego svi imaju svoje mišljenje o politici, o fudbalu, o propasti Amerike, o supremati Rusa na svetu, o ukrajinskom ratu, o svemu imaju svoje mišljenje. I kad sedne pet ljudi da priča, svako iznese svoje mišljenje bez ikakvog zaključka. Nemoguća je diskusija u Srbiji, razumete? Znaš šta je diskusija? Podrazumeva razuman razgovor. Razuman razgovor, to je ja vama kažem, vi uvažite, pa idemo onda sledeću fazu razgovora. Ne, ja kažem, vi kažete, i to onda ovako stoji, ko na brvnu dva ovna. Ne, nema razvoja u rešenje. Ma to je fantastično, pa ja to posmatam ovde već 90 godina, jeli, koliko sam živ. I više, biće i duže. Mitrović je napravio veliki zaokret. On je sada suprotnost Happy-u. Happy su ono ultra Rusija, a ova Pink je ultra američki. Tako da imamo interesantno. U svakom slučaju neko će da pobedi. Profesore, šta još možda pričamo? Eto, da završimo. To su hiper, ekstra, ultra foliranti. I jedni i drugi. I Happy. Pa, čujete, oni su se snašli, jer vidite šta, ovde kod nas nije tržišna ekonomija. To ljudi takođe isto ne shvataju. Ovo je pronijalska ekonomija vizantijskog tipa. Vizantija ekonomski bila podeljena u pronije. I vi ste imali šefa pronije koji određuje cenu, granicu. Niko iz pronije ne sme u drugu proniju nešto da trguje, a da se njemu ne kaže, odnosno da on odobri i da uzme neku proviziju. E to je u stvari ovde u Srbiji tako. Naprimer, uvozni lobi drži proniju za, naprimer, Kupine i borovnice. Kupine se uvoze iz Meksika, borovnice se uvoze iz Perua. Niko ovde, iako vi možda proizvedete ovde borovnice u ovoj proni na Kosmaju, recimo, vi nemate način da vi uđete u lanac prodaje, u bilo kakav sistem koji bi vama omogućavao širenje poslovanja. To je sve nemoguće. To je sve pronijarski. Onda cene su neujednačene. U Beogradu imate razliku između centra i periferije u cenama koji ide do 20-30%. Pa nije to malo. A da ne govorim između Jagodine i Beograda. Tamo je tipična pronija. Pa tamo je šef ovaj Palmo. To vidite po njemu. Kako to... Vojčića koji je šef pronije na Kosovu. Bilo šta, nameštaj, ništa, a da on o tome ne bude obavešten i da ne uzme neku proviziju. Tako ovde to funkcioniš. To prema tome, ako ste gledali sa Marlon Brandom na dokovima Njujorka, film Eliasa Kazana, e pa prijatelju, to vam je tačno tako. Ne moš ti da istovariš brod, a da se nisi javio šefu sindikata koji je mafijaš i koji to odove. Eto, to tako ovde funkcioniš. Tako da ljudi, recimo, koji bi, na primjer, dođu iz inostranstva naivni, organizuju slobodni posao i hoće da obaraju cenu da bi dobili veće tržište, to ne dolazi uopšte u obzir. To se seče u korenu. Ako bi im otkrili takvu nameru, pa ne bi mogli dozvoliti iz opštine ni da ga je sreće, kamo da se bave nekim jačim biznisom. Znate li reći u Beogradu, iz Holandije? Celokupno, svo cveće, najmanji onaj cvetić se uvozi iz Holandije. Šta, mi nemamo plastenike, ne umemo da gajimo ruže i bele rade. Razumete, sve to ovde tako. Tako da ovi iz Kanade koji hoće da dođu, nek razmisle tri puta, znaš. Nek dođu na letovanje, prvo da nauče. Dobro, ovo je još jedna epizoda Veljakaši News. Hvala profesore na vremenu koje ste posvetili ovde. Gledaoce molim da komentarišu i da ne psuju mnogo ako baš ne moraju. Znate šta, da kažem još ovo. Ljudi koji imaju para, recimo naša dijaspora u inostranstvu, oni treba da dođu ovde i da ne rade ništa. Tad se uklapaju u sistem, da samo troše i to je sve okej. Ali bilo koja aktivnost radna i to izaziva užasan otpor i onda može da im se, da kažem, počnu dešavati neočekivane stvari. Ne smeju to da rade.
Hvala, profesore. Hvala vama, dobri prijatelju.